Zemlja osmeha, večitog zelenila, biser Indijskog okeana i zemlja kao ni jedna druga. Po svemu tome, ljudi širom sveta prepoznaju Šri Lanku, a naš gost ovoga jutra kaže da će je osim po predivnoj prirodi pamtiti po ljudima. Obišao je veliki deo planete, ali nigde nije doživeo toliko prijateljskih gestova kao na ovom ostrvu, koje je ispod Indije i nekada je bilo deo poluostrva dok ciklon nije produbio kanal kojim je bilo vezano za kontinentalni deo. Klima je tropska. Temperature u toku cele godine su u proseku oko 28 stepeni, ali je najbolje vreme za posetu od decembra do marta kako bi se izbegli monsuni i suvi deo godine. Svoje iskustva sa Šri Lanke prenosi nam svetski putnik Marko Stefanović, na Instagramu poznat pod pseudonimom Gospodin sa izuzetnog puta. Marko, dobro jutro. Dobro jutro Ivana, dobro jutro svima koji nas prate jutros u jutarnjem programu i jako mi je drago da se opet vidimo i družimo ovdje. Nedavno si se vratio sa Šri Lanke i preporučuješ svima onima koji bi želeli tamo da se upute da ne žure da vide sve atrakcije kojih ima previše, već da posvete dovoljno vremena tome da uživaju u opuštenosti njihovog načina života. Zašto to ističeš i zbog čega kažeš da su zapravo ljudi ti koji su na tebe ostavili najjači utisak? Jeste, baš tako. Šri Lanka je zemlja sa specifičnim načinom razmišljanja i uopšte mene fascinira taj njihov odnos prema materijalnom i ta njihova, ajde kažem, moć da uživaju u svakodnevnim nekim aktivnostima, u malim stvarima i u detaljima. Oni su ljudi koji žive u teškim vremenima. Danas na Šri Lanci nije lako, dešava im se velika energetska kriza i uopšte kriza. I evo jedan detalj koji će pokazati kakvi su oni. Obično na putovanjima srećemo se sa time kako se turizam omasovio, da nas tamo lokalci gledaju kao bankomati, kao neko ko će im doneti neku korist i vide u nama samo zaradu, odnosno vide dolar u našim očima. Ovdje nisam ni u jednom momentu to osjetio. A kakvi su oni ljudi? Evo jedan podatak. Mi smo angažovali vozača ličnog koji je trebao da nas preveze sa jedne na drugu lokaciju. Te lokacije su udaljene dosta jer je Šri Lanka, pogotovo unutrašnjost, razuđena. Ne kilometarski puno, putevi su dobri, ali se putuje dosta dugo i dosta goriva im odlazi. Kako oni nemaju sad goriva u dovoljnim količinama, on je čekao 48 sati u redu kako nas ne bi ispalio i kako bi nas dovezo do destinacije na koju smo dogovorili. Na sve to vozio je ceo dan i uveče kuvao večeru za čitavo naše društvo. Organizovao je muzičara, lokalnog drugara, nekog sa tam-tam bubnjem, organizovao je karaoke, žurku, gde smo malo razmenjivali muziku njihovu i našu. Evo da kažem, donosi nam i tradicionalnu masku sa Šri Lanke. Ona izgleda ovako. Kakva se verovanja dovode u vezu sa njom? Uvek je tu nekako pozadina folklor, njihova tradicija i običaj koje ljudi sa Šri Lanke praktikuju i imaju. Ovo je maska koja se zove Majur Raksa i predstavlja demona u obliku pauna. Ove maske se koriste prilikom ritualnih plesova i služe kako bi izmamili demone iz zaposednutih ljudi ili možda objekata i oterali ih od tog doma. Dakle, ko ima ovu masku, ona ga štiti, donosi neko blagostanje u dom, sreću i jednu vrstu protekcije. Ovo je inače jedno od najpoznatijih. 24 ukupno ima njihovih tih demona koje one predstavljaju kroz plesove, kroz folklor i kroz maske, a ova, pored kobre, je jedna od najpoznatijih. Ko su stanovnici Šri Lanke? Govorio si nam o nekim od njihovih gestova. Mnogi kolonijalne sile su prošle. Tako je. Šri Lanka je zemlja koja je multikulturalna i multietnička. Većinski deo su Sihalezi. Oni su po svom religijskom opredeljenju budisti, oko 80%. Ostatak su Tamili, koji su hinduisti i među njima ima nekih 10% možda muslimana. Zemlja je prosto takva da se i njena pozicija nalazi na nekadašnjem antičkom pomorskom putu svile, pa su uvek bili interesantni osvajačima, ne samo zbog pozicije, već i uopšte zbog sirovina i tih bogatstava koje Šri Lanka ima. Kolonizacija počinje sa velikim osvajanjem sveta od strane Evropljana. Ovde prvi dolaze Portugalci u 15. veku, da bi nakon toga došli Holanđani, pa jedno kratko vreme Francuzi i na kraju Britanci. Tako da se može vidjeti uticaj svih ovih kolonijalnih sila u nekim delovima, naravno ne u svim. Najčešće u gradovima, kao što je Kolombo, kao što je Gol, koji je potpuno onako iz nekog drugog vremena. I tu se tačno vide na tvrđavi staroj i svetionik u viktorijanskom stilu i bastioni koje su izgradili Holanđani. Vrlo, vrlo jedno onako lepo i autentično mesto. Da skrenemo pažnju sad i na različite atrakcije spomenike kulture, tradicije. Najprije da počnemo od Lavlje stena, za malo da postane svetsko čudo, je li tako? Jeste. Malo je falilo pri posljednjem izboru za, eto, kažemo, da se uvrsti na tu listu novih svetskih čuda, 7 svetskih čuda novog sveta. Ona je ispala u posljednjem krugu. Možda pomalo nepravedno, jer stvarno to zaslužuje. Vrlo impresivno izgleda. Ova stena, 180 metara visine, onako prosto izvire iz guste džungle, nalazi se u centralnom delu zemlje i nekada je služila da na njoj izgradi kraljka Šapa svoju prestonicu, koja je bila vrlo impozantna. I danas ja mogu zamisliti kako je izgledala u ono vreme. Sam ulaz je izgledao u obliku lava. Danas su od njega ostale samo šape, no oštetilo ga je vreme, oštetili su ga osvajači i sigurno je to bilo vrlo onako upozoravajući znak kada osvajači prilaze u ovoj prestonici gdje su kroz usta lava morali da dođu da bi se popeli do njenog vrha. Tu je i Dambula, najstariji budistički hram. Njegova izgradnja je počela u 1. veku, pre nove ere. Tako je, pre nove ere. To je najstariji hram i jedno od najsvetijih mesta uopšte na Šri Lanci. Pored Kendija i pored hrama Budinog zuba gde se nalazi ta sveta relikvija, Dambula je njihovo najznačajnije svetilište i hodočasničko mesto. Samo mesto odiše nekim mirom, nekom tišinom i spokojom jer se nalazi usred šume. Vrlo često ljudi pobrkaju taj zlatni hram sa onim velikom statuom Bude koja se nalazi na platovu ispred hrama, koja je zapravo muzej, a do same pećine ima nekih 1000 i nešto stepenika koji će vas voditi kroz divljinu. Usput slušate pesmu tih tropskih ptica, gledate majmunčiće na sve strane koji probaju da vam ukradu sve što zanimljivo deluje na vama. Da li si ti ostao bez nečega? Nisam ostao bez ničega jer ja i nemam naviku da sa sobom nosim puno stvari na putovanju. Nekako uvek volim da su mi ruke slobodne i da uopšte slobodno se kreću. Evo vidimo i plaže. Kakve su plaže na Šri Lanci? Da li ima tu mesta za uživanje na čistom belom peškiru ili ipak bolja za surfere? Šri Lanka je zemlja koja je vrlo interesantna kada su plaže u pitanju. Ima ih jako puno, ali ona sama nije baš poznata kao destinacija za ljude koji vole da uživaju u kupanju. Iako je samo na nekih 40-ak minuta leta od Maldiva, plaže Šri Lanke zapljuskuju visoki talas i vodene struje su dosta izražene, dosta su jake. Indijski okean je nepredvidiv u tom delu i zbog toga nije preporučljivo udaljavati se od obale ili nije preporučljivo za ljude koji nisu dobri plivači. Ali naravno to nosi druge neke prednosti. Možete da naučite surfovanje. Ovo je jedna od najboljih destinacija za to i eto, ja sam imao priliku da se oprobam i u ovoj aktivnosti. A ovaj most koji vidimo sada na snimku? To je čuveni most Nine Arches Bridge. On se nalazi u južnom delu zemlje, ajde kažemo u centralnom, ali opet na jugu zemlje. I jedna je od zanimljivih aktivnosti koju možete da uradite pored vožnje vozom kroz te divne krajolike i kroz to zelenilo. Šri Lanka je jako zelena destinacija, možda jedna od najzelenijih koju sam vidio do sad. Dakle, vožnjom voza imaćete priliku od Kendija ili od Nuvare Lije do Ele da vidite i ovaj most. Bio si na safariju, je li tako? Tako je. Nekako ljudi vezuju obično Afriku, safarije sa Afrikom. Definitivno Šri Lanka može da ponudi ovu vrstu iskustva jer ima nekoliko bitnih nacionalnih parkova. Ja sam uvek tog razmišljanja da ne treba posjećivati životinje u tim nekim sirotištima, nekim, ajde kažemo, takvim centrima, jer mnogo udruženja za životinje to ne preporučuje jer se prema njima tamo ne ponašaju i ne tretiraju ih na načine kakve bi trebalo. I možda je najbolje da ih doživite u prirodi, u njihovom prirodnom staništu. Najpoznatije 3 nacionalna parka na Šri Lanci su Minnerija, Udavaluva i Jala. Ova prva 2 su na severu zemlje i potpuno je različito iskustvo. Ja sam posjetio Minneriju, posjetio sam Jalu. Minnerija je nekako zelenija, dosta bujniju vegetaciju ima najveći broj azijskih slonova na svetu, recimo. To je jedna zanimljivost i šteta što nije bio avgust. Ja sam se vratio pre nekih mjesec dana. U avgustu je upravo ovaj nacionalni park okupljalište najvećeg broja azijskih slonova na svetu kada su te migracije. Dok opet nacionalni park Jala više podsjeća na afričku savanu i on je poznat kao mesto sa najvećom koncentracijom leoparda u divljini. Tu su i vodopadi, preko 100 vodopada postoji na Šri Lanci. Koji su se tebi najviše dopali? Šta si posjetio? Šri Lanka je poznata kao zemlja sa najvećom brojem vodopada u odnosu na površinu zemlje, površinu ostrova. Meni se najviše svidao baš ovaj koji sad vidimo, Bomburu vodopad. Bomburu? Imaju specifična ta imena i baš sam imao problem moram da upamtim njihove imena kraljeva, njihove te neke nazive i slično. Ovo je najmoćniji vodopad na Šri Lanci. Imajte u vidu da je ovo kraj sušnog dela sezone. On i dalje izgleda neverovatno i vrlo impresivno. Možda zamislite kako to izgleda u delu kada su monsunske kiše od maja do oktobra. Ne može ni da se priđe ovde, to je takva moć. Kad mi je vodopad izvirio iz šume, kad sam ugledao prvi onako, prišao sam na najbližu moguću stenu, popeo se najbliže vodopadu i samo 15 minuta uživao u toj energiji i u ovoj nevjerovatnoj prirodi. Osim divlje prirode, prelepih plaža, zatim turbulentne istorije hramova koje si video tamo, zatim i onoga što su kao ostaci, da kažemo, kolonijalne arhitekture, uživao si i u hrani. Kakva je hrana? Šta je specifično? Šta ti se najviše dopalo? Jesam. Ja volim da probam lokalnu hranu i to je jedan od načina da doživim njihovu kulturu, da jedem sa lokalcima na načine koje oni jedu, da jedem tu njihovu hranu i slično. Njihova navika da jedu rukama. Uvek jedu desnom rukom jer se smatra da je jesti levom rukom uvredljivo. Zašto? Pa po njihovom nekom ubeđenju leva ruka služi za higijenu, tako da nije pristojno jesti tako. Uglavnom jedu iz jedne velike činije i dele obrok. Tako da je to opet jedan od načina povezivanja među ljudima. Oni su nekako na toj ishrani rice and curry, kako kažu, gde najčešće jedu sva tri obroka pirinač uz neke umake od karija na ovaj ili onaj način. Meni se najviše svidao dal kari ili paripu, kako ga oni zovu, koji se kuva u kokosovom mleku i kombinacija i miks tih slatko-ljutih ukusa, jer koriste dosta začina, a sve kuvaju u kokosu. Također mi je interesantna bila njihova vrsta palačinke ili odgovor na palačinku koji se zove hoppers i prave ga također od kokosa i uz pomoću opet prirodnih nekih materijala i voća. U jednom kadru na snimcima videli smo i plantaže čaja. Malo ko nije čuo za cejlonski čaj. Da li si obišao te plantaže? Kako one izgledaju? Jesam. Cejlonski čaj je čuven. Pio sam ga kao dete i prosto sam morao da vidim kako nastaje, odnosno da vidim čitav taj proces. Najstarija plantaža čaja na Šri Lanci je Glenloh, škotska reč. U stvari Glen je dolina, Loh je jezero i onako čitav taj deo podsjeća na neku novu englesku. Nalazi se u planinama i čaj je najznačajnija sirovina koju Šri Lanka proizvodi. Oni su najveći proizvođač čaja na svetu, izvoznik. Nekada je to bila kafa, možda ljudi ne pamte taj podatak, a sada je to čaj. Ja sam probao i da ne samo probam taj čaj, nego da učestvujem u čitavom procesu. Proizvodnje. U procesu proizvodnje, jeste. Nisam se baš proslavio u tome. Bojao sam se da me ne zadrže ako vide da sam previše talentovan za tako nešto. Jer njihove žene koje beru čaj, obično su to žene zato što one nekako imaju više strpljenja, više spretnosti i slično. Za dan uberu po 20 kilograma ovog lišća čaja. 20 kilograma to je ceo dan raditi u polju za svega $3 na dan. I pored svega toga opet vidimo izraze nasmejanih lica i vidimo na njima neku radost života. Dakle, zaista neverovatni ljudi. Rekao si nam da se jede desnom rukom, da je levom nepristojno jesti. Da li je tačno da se također ne preporučuje da poljubite nekoga u javnosti? Pa nisam imao tu priliku da ljubim ljude u javnosti tamo, ali vole da se grle. To je definitivno slučaj. Svi su veseli, svi su nasmejani, hoće da izađu u susret, hoće da se upoznaju, hoće da čuju ko ste vi, kakvu priču nositi za sebe i ukoliko vide da i vi imate neke dobre motive, podelit će sa vama i svoje priče. Da li je istina da i kod njih kada kažu ne ovako, misle kada odmahuju glavom, da li to znači da? Eto, taj podatak nisam ni ja znao. Sad saznam to od tebe. Od stvari, kada sam se pripremala za ovaj razgovor sa tobom, naišla sam na to. Također kažu da se ne preporučuje da nosite majice sa likom Bude iz nekog razloga, da ne upoređujete Šri Lanku sa Indijom. Jeste. To je tako zato što smatraju da nije pristojno Budu koristiti kao objekat. Dozvoljeno je naravno i fotografisanje u svim njihovim hranovima, u svetilištima, ali ne vas sa Budom, sa Budinim likom. Znači možete da fotografišete statu, ali je nekako uvredljivo da vi stojite, napravite selfie ili se vi fotografišete, pogotovo da okrenete leđa. Vrlo zanimljivo. Budizam oni ne smatraju religijom, oni ga više smatraju načinom razmišljanja i jednom filozofijom. Marko, hvala na ovom putovanju Šri Lankom. Dođi nam ponovo. Marko Stefanović bio je gost jutarnjeg programa Svetski putnik, na Instagramu poznat pod pseudonimom Gospodin sa izuzetnog puta. a vi ostanite uz naš jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta.